vlasnici javnog preduzeća vodovod i kanalizacija. Građevinska sezona je krenula pre nekoliko dana i to baš ovom ulicom gde se sada nalazimo, ulica Carice Milice, dužina je negde oko 130 metara. Iskreno, nismo planirali baš sa ovom ulicom da krenemo u ovoj sezoni, ali zbog čestih kvarova, imali ih i čak 7-8 i gubitaka u mreži, jednostavno smo odlučili da ovo bude prva ulica koju ćemo raditi. Ja mislim da ćemo relativno brzo, možda najviše za desetak dana, vamo potpuno završiti sve radove, a vrednost investicije je negde oko 1 milion dinara. Uradit ćemo i priključne vodove i naravno posle toga ćemo sanirati ovu ulicu što se tiče ovih iskopa ili prekopa, tako da će ona biti vraćena u prvobitno stanje, ali kada radimo ulicu, gledamo da uradimo sve što se tiče naše infrastrukture i naravno će da tu više nećemo u narednih 10-20 godina imati problema.